Brane, kad igra, to je. O jebem ti krug. Moramo ići od. Ćemo tu da brane, ja. A, što ćemo? Ajde, ajde. Čekaj. Kako me skinulo nešto? O, majstore. Svi su gore. Ajmo, čao, ja imam ovaj kurac. Koliko ih ima još? Svi su gore. A ja još jedno. Imaš ti gola još? Kako iskusno! Ko je ostao živ? Ja jesam, ne znam ko je. Ja sam isto, ja sam imao još jedan za oživicu. A ja ću snimit onda. Snimi ti, da. Ima sam jasno. Oh, looks like you poked a bear. Let's get you back home.